Šta će to biti da si ti uzela nešto da racuniš? Pa reku da ne smeta. Da se pomirim s mjesta, tebi smeta. Nek sam jednom i to doživla. Treba svaki dan da ti zapadne za oko materi da pomažeš, a ne da sve sama moram. Vidiš kako se može kad se hoće, fino se uzme i skloni. Sad fino tamo možeš to oprat pa potrpaj ono ostalo što ima u mašini. Mogu ti onaj veš tamo u WC, u isto zapad za oko da ga nekad uključiš, da ga nekad osušiš. Ne mora se namete, čeka će se nada, sve to ti možeš sama. Pa što sam ja, što sam na mene galamiš, pa živim samo ja u ovoj kući, imaju Jamiri. Pa možete i ti, i Čača Jamiri, svi možete, što se čeka na mene? Ja ovdje ko vaš sluga, jel? Sigurno ćeš ti svom sinu nešto reći. Ne daj Bože da prsto mrdne, nešto će mu bit. I ovako i nakon se sve čeka na mene. Neka malo vidite kako i meni, Čača Rada, hajte ti uzmi onu krpu tamo, pa malo pobrište prašnu vidi po televiziji. Pa prekriče, sam obrsala. U pustinji. Valja kad ti preuveličaš. Pa te tačno čovjek ne može ugod, pa ne valja kad ne sklonim, ne valja kad sklonim. Odmah, šta sam ti rekla, nisam ti ništa ružno rekla. Rekla sam ti sve rekla kako jest. Ja sam čer se nada. Ma ti uvijek u pravu, samo što vi imate nikad ne slušate. Šta ti je palo da si to sklonila? Ništa. Ne okreći mi očima. Dobro. To nije dobro čer se nada. Sa vama očigledno ništa nije dobro. I nema dana da vi mene iznervirate, da me pustite na miru. Dobro sam ja i normalna sa vama. Dobro je tebi čer se nada dok si sama te rumićeš ti kad se udaš, kad ti sveki. Oko ma ti skokom, hej. Uživaj kod materije dok možeš. Uživam, živim život.